Raške, malo pre smo te spomenjali, Marko i ja. Ekipa je krenula, pa si došao ti. Pa je nastavila, pa je došao Dimitrije Mali. Pa je nastavila, pa je došao Sanel. E sad je to gotovo. Jesmo zaokružili sad kompletno tu priču i jesmo našli pravu igru? Pa čini mi se da jesmo. Evo, krećemo, sve ide na bolje. Dve vezane pobede, tako da mislim da je to to. Jesi ti privikao, bio si po svetu i aklimatizacija i drugačija igra, nisi od juče naravno, ali jesi sad potpuno onaj naš Raška? Jesam, super se osjećam, ekipa mi je dobro prihvatila, trener takođe, tako da super je sve po starom. Indeksi rastu. Pa dobro, to sve ide sad zajedno sa ekipom. Malo pre smo se šalili, čak i kad igramo trening utakmice, to je žestoko protiv zdravlja, kamoli sad za bodove. Jeste, ekipa zdravlja uvek neugodna, pogotovo na domaćem terenu, južnački derbi, tako da svašta je moguće. Mi se nadamo najbolje, treniramo da pobedimo, tako da vidjet ćemo u subotu šta bude. Ja sam Marku rekao nekako, imam osjećaj da ćemo dobiti meč. Pa i meni se tako deluje, ali dobro, ne bi ništa da unaprijed prognoziram. Ajde, neka se sreću. Hvala.